Добре на македонскиот канал Нов Аснан, директно од Белград. Денес имам голема чест да го представам нашиот следен гостин, кој е посланик од Српскиот парламент, представник на Ми глас народа. Ни снага народа. Ни снага народа, да. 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 Десната рака на доктор Несторович, политолог, со богато политичко и работно искуство, има живеено долги години во Соединетите Американски држави, завршено Универзитет на Беркли, има основна школа, средна школа учено во Соединетите Американски држави и сега тоа веќе од 90-те години кога се враќа на територијата на бивша Југославија и сега Србија, работи на многу проекти со богато искуство. Со нас денеска и чест гордост ми е да го најавам господинот Александар Павич. Добар дан. Добар дан и вама и вашим гледалцима и, ајде кажемо, нашем братском и пријателском народу у Македонији. Македонци ми се били. Апсолутно. То што се ви урадили, тоа е еден историски успех кој не само у оквиру Србије, Балкана, тоа е мало веќи успех кој се јако ретко гледа. Како сте то постигли? Ко су највеќе тајне вашег успеха кој видите ви? Често себе поставувам тоа питање. Негде мора да имате мало и среќе, али што се каже, среќа прати храбре. В смислу да политичка сцена у Србији сматрали смо нас неколико, кои смо се упознали или мало раније, или смо заедно гостували на неким емисијама или на YouTube каналима. И констатували смо да је политичка понуда у Србији таква, прво да ми немамо за кога да више да гласамо. Едно смо рекли, пошто не гласамо за себе? И рекли смо, хајде да пробамо. Немамо што да изгубимо. Е сад, ми се издвајамо, значи, то је доктор Несторович, Бранко Лукић, који је адвокат, дугогодишен, 20 години био адвокат у Хагу, заступа и даље Ратка Младића, генерала, доктор Антонијевић, значи, он је гинеколог специјалиста, Јелена Павловић је адвокат. Једноставно, и било је ту сад још и ови који су се одвојили од нас, u svakom slučaju mi smo rekli ajde da probamo i tu smo se malo izdvojili drugih zato što se nismo plašili neuspeha. Znate, mnogi ljudi bi hteli, imaju neku karijeru, neko ime, ali se plaše da ako dožive izborni neuspeh, da će svi da ih smatraju nekim gubitnicima, da će da im bude narušena reputacija. I drugo, znate, kad uđete u političku arenu, morate budete spremni na sve, na razne kritike, ne samo kritike, nego teorije o vama, insajderske informacije o vama, po znacima navoda. Znači, morate malo da imate, da budete otporni na to. Mi smo rekli, idemo. Ima ljudi koji su bili kvalitetni, recimo, koji smo hteli da se pridruže, koji nisu hteli iz ovih razloga. Plašili su se iz raznih razloga i mi smo krenuli. I ono što smo mi imali prednosti, što je nas nekoliko se pojavljivalo u medijima, kao, ajde kažemo, na stručnom nivou. Nestorović i Antonijević kao lekari, koji su se istakli, pogotovo u vreme COVID-a. Da. Oni su se istakli na prvom mestu Nestorović, koji se praktično digao protiv onog vakcinaškog lobija i farmaceutskog lobija usred te pandemije i on je ohrabrio ljude da se odupru tome, toj psihozi, da ih straha koji je nametnut, to je bila jedna mas psihoza. I on je sam rekao, kaže, kao da je to bio neki Božji krst, on često kaže, na takvom mjestu sam postavljen, data mi je šansa i kaže, ja mislim, ja sam sad dužan da nešto uradim sa time. On je postao, ja mislim, najpoznatije lice u Srbiji posle toga.
Antonijević isto imao veliku hrabrost tada kao aktivni lekar da se tome suprotstavi. Obojice su mogli da izgube, pretili su im čak da će ih izbaci iz lekarske komore. Međutim, oni nisu se odstupili. Oni su tada postali popularni. Drugi među nama, ja sam gostovao po raznim emisijama na temu, na geopolitičke teme. I pogotovo kad je počeo rat u Ukrajini, ovde se pojavila jedna emisija na jednoj od nacionalnih televizija u Srbiji, Happy, TV Happy, zove se Aktuelnosti, koja je postala kultna emisija. Svako veče, imate u početku bilo 2 do 4 sata svako veče o dešavanjima Ukrajine na frontu. Posle to se malo se proširilo na ceo svet, ali je i dalje okosnica rata u Ukrajini. To je postala najpopularnija emisija u Srbiji. Znači, ljudi gledaju kao što su nekad gledali serije, sapunske opere, zato što preko 80% Srba navija za Rusa. Znači, a ta emisija je takva, nije ona otvoreno, pa dobro, proruska je sigurno, ali u svakom slučaju i naša dijaspora gleda, zato što oni kažu, na zapadu je zavladala takva cenzura da vi ne možete da znate više što se dešava tamo. Jedino, kaže, Aktuelnosti postala je praktično jedina emisija u Evropi da vi možete saznati što se stvarno dešava na frontu u Ukrajini. Znači, ja sam tu iskočio u javnosti i još više nego ranije. Branko Lukić je već bio poznat kao branilac Ratka Mladića, on je pojavljivao se. I bilo je nas nekoliko koji smo već bili i imali smo, znači, tu početnu prednost, što su nas ljudi znali iz medija. Međutim, ono što nismo imali, novac, sponzore, neki svoj mediji, neku stranačku infrastrukturu, to je bio najveći izazov. I onda što smo radili, započeli smo jedan YouTube kanal. Da sam ja jednom počeo da, umjesto da budem taj koji je intervjuisan, ja sam počeo da glumim novinara. I onda smo međusobno razgovarali o aktualnim temama i mi smo, recimo, počeli smo taj YouTube kanal možda u aprilu prošle godine i mi smo ga do novembra digli na skoro 30.000 pratilaca. Wow, bez ičega, bez ikakvog veštačkog, znači nismo plaćali za reklame, ništa. Da, da. Imali smo i napravili smo jedan Telegram kanal, Facebook stranicu, nazvali smo i smislili smo to ime, tad je to bilo Mi glas iz naroda, nazvali smo sve naše i web sajt isto tako, i ljudi su tako počeli da saznaju još više za nas. I onda smo rešili, ajde da se prijavimo za izbore. Napravili smo grupu građana, prijavili se za izbore, kasno prilično, da. Kasnije od drugih. Neki, kad smo se mi prijavili, mnogi su već skupili potpisi i predali. Ali mi smo krenuli i nekako smo najveći izazov, verujte, bilo skupiti 10.000 potpisa. Da. I ljudi su nam rekli, i ljudi koji se dugo u politici, prvo kaže, niko nije skupio ovako potpise kao vi. Da to radite stvarno na pravi, regularan način. Znači, obično to, ako ste vlast, zna se, neki će da po članstvu će da dođe da vam da potpis, ili kontrolišete neka preduzeća pa će zaposleni da dođu da potpišu i niko ih ništa ne pita. A kod nas su ljudi dolazili sami. To je jako bitno. Da, sami, imenom i prezimenom. Kažem, možemo da razgovaramo sa svakim ko nam je dao potpis. Mnogi su, recimo, skidali formular sa našeg sajta, pa onda išli sami kod notara, sami platili overu. Bravo. Imali smo preko 1000 i možda 1200 takvih ljudi. Bravo. Znači, da. Znači, jednostavno su ljudi se animirali, sami su to radili. Znači, vaš integritet koji vi imate, prenili ste na tu organizaciju, ljudi su vam poverovali, da. I počeli da se, da, aktivišu. Jeste. Bukvalno je bilo na poverenje. Bravo. Zato mi, recimo, kad su nas ljudi pitali u početku, pa dobro, šta vam je program? Mi ćemo da stavimo neke tačke programa, a mi nećemo da stavljamo program od 20 stranica, 30 stranica, prvo zato što nijedna stranka nikad nije ispunila ništa iz svog programa. One svi zvuče sjajno, ti programi. A drugo, ovde se radi o poverenju. I ko? Znači, poznaju nas ljudi iz medija, znaju šta zastupamo i radi se o tome ili nam veruju ili nam ne veruju. I stvarno se radilo o poverenju.
jedno su ljudi širom Srbije počeli da pravi sami odbore, da se nude da ih upoznajemo o svom trošku, i mi nismo imali novca da im damo. Znači, to je tako išlo. Znači, bukvalno ono što se na zapadu kaže grassroots movement, jeste, tako se ispostavilo da je ovo. I finansirali smo se iz svog džepa. Neki su nam izašli u susret u smislu, recimo, za billboarde ili za neku medijsku reklamu, ne o velikim medijima, kao, evo, platit ćete ako uđete u parlament ili ako pređete 1%. Jer u Srbiji ako dobijete više od 1% glasova, onda će da vam nadoknade određenu sumu novca koju ste dali u kampanji, a morate pređete 1%. Neki su bili spremni da rizikuju i mi smo dali tako između svog džepa negde možda 12-13 hiljada evra, a sve ukupno kad se sabere mediji, ovo malo pre, billboard i ispolo je naš ukupan trošak za kampanju bio neki 60.000 evra. Bravo. To je to. Bravo. Znači, cost effective. Da, potpuno. Isplatio se, da. Da, jako si isplatilo ta investicija i ne samo to, vi ste vratili 500.000 evra nazad u budžet. Jesu. I to ste vi prva partija koja je to ikad uradila. Jesu, tako je. Mi smo rekli, mi smo koristili onoliko koliko nam je bilo potrebno. Ostatak na koji smo imali pravo, pošto smo prešli cenzus, imali smo pravo na oko blizu 600.000 evra, mi smo vratili 500.000 evra nazad u budžet. Eto. Tako da, zato što hoćemo prvo da ljudima, da opravdamo poverenje koje su nam ljudi dali, i da pokažemo kako bi mi upravljali državom i novcem kada bi bili prilici to da uradimo. Znači, jednostavno, mi smo ušli za to zbog novca koji bi zaradili politici. Inače, znate kako, svuda, ne samo na Balkanu i bivšoj Jugoslaviji, politika je postao vrlo unosan biznis. Da. A mislimo da, smatrali smo da je ljudima malo dosta toga i da žele da vide ljude koji nisu profesionalni političari. Mm-hmm. I, znači, to poverenje i to da ljudi neće profesionalni političari nam je omogućilo prešli cenzus. Mi smo dobili oko 180.000 glasova, znači oko 4,7% procenta glasova. Pri tome mi smo imali vrlo malo kontrolora. Mm-hmm. Mi smo idealno treba da imate nekako oko ukupno, ako hoćete da pokrijete sve, morate da imate blizu 10.000 kontrolora. Sva izborna mjesta. Mi smo možda i nekako 2.000 ugro glave. Mm-hmm. Tako da ja ne isključujem da smo mi pošli mnogo bolje, ali da tamo da nismo mogli da kontrolišemo, da. Ne možemo ništa. Ali opet smo imali dovoljno da dobijemo toliko. Bravo, čestitke. Hvala. I nadam se da ćete produžiti ovakav još bolji uspeh u budućnosti. Radit ćemo da, i mi se nadamo. Da. Vi bili ste puno vremena u Americi, kao i ja. Imate vaš cijela edukacija skoro tamo. Da. Načnili ste jednu temu da Amerika i Zapad nije to što je bilo prije. Kako vi gledate na za američku politiku u ovom prostorima bivše Jugoslavije zajedno sa EU politike i određene zemlje sa EU, to jest kakva je zapadna politika, kako vi to gledate? Amerika je imala šansu posle pada Berlinskog zida i posle pada komunizma da uspostavi neku novu verziju Pax Romane, kakav je nastao kad je Rim postao carstvo i kada je nastupio jedan zlatni vek relativnog mira i u Mediteranu i svuda tamo gde je bilo Rimsko carstvo. Nažalost, došlo do smene elita u Vašingtonu i tu su preuzeli svoje ruke spoljnu politiku ljudi koji apsolutno nisu bili zainteresovani za mir. Mi znamo najviše po nazivu neokonzi, neokonzervativci. Točno. Paul Wolfowitz i... Tako je, Paul Wolfowitz i kompanija, jeste Richard Perle,
Victoria Nuland, da, znači jednostavno imate, imali ste i ove koji su se zvali kao liberali, neoliberali, to stvari bilo isto, to su praktično bili, identični su bili, samo su koristili različite narative, ali isti mi je bio cilj. Da, Amerika se ponaša imperijalno. I da u stvari pobjeda ideološka u hladnom ratu, koja je bila nesumnjiva, da se pretvori ne u šansu za neki mir, ili kako je Fukuyama govorio, kraj istorije, da se svi sad slažu na više ideoloških sukoba, oni su to videli kao šansu da sada porazimo svakoga i da ne dozvolimo više nikom da možemo konkuriš. I onda smo zato 90. godina dobili pojam jednopolarnog sveta. Da. Ali znate, taj jednopolarni svet se zasniva, kao svaka imperija, na politici zavadi pa vladaj. Znači, drobljenje država u sve sitnije delove, međusobno sukobljene, i među više nacionalne države, kao što je naša bivša zajednička država, je bila među prvima koji su stradali. Ono. Znači, i tu su oni igrali na podele. A oni su mogli da odigrali vrlo dobru ulogu na samom početku jugoslovenske krize. Jugoslavija je tada bila spremnija da uđe u evropsku zajednicu nego neke države koje su kasnije ušle. Ante Marković dobio ponudu takvu. Apsolutno, da. Ali je to sprečeno sa zapada. Sa zapada je to sprečeno, nisu bili zainteresovani ti krugovi na zapadu, pogotovo kada je došao Clinton na vlast. Posle, to je već krenula ta imperijalna politika. Vuhovici tome, to jest Vesti Clark je kasnije o tome pričao kad se penzionisao, o razgovorima koje ima sa Vuhovicom, još 92. godine. Da. Vuhovic je tad bio treći čovjek Pentagona. Mi sad to nismo znali u javnosti, ali Vuhovic je tad još govorio da je zadatak Amerike da spreči pojavu novog konkurenta, hegemona, nekog novog, i da treba srušiti sve one režime koji su bili prosovjetski ili koji je Sovjetski savez protežirao. Znači, oni su već tad se bavili time da će morati da promene vlasti u Libiji, Siriji, Iranu, Iraku, Afganistan, tako je. Jugoslavije. Tako, i posle 11. septembra oni su ukupno imali spisak od 7 zemalja, gde treba za 5 godina se promene režimi. Da su i budu poslušni. U stvari, to je bila ta globalizacija, globalizam. Nije to bilo sada da ti vi samo pretvorite sve u jedno veliko tržište. Ne. Nego pod kontrolom jednog svetskog centra. Jednopolarni svet. E, i zato je politika njihova ta i omogućila rat građanski u Jugoslaviji. Te, vi da je Zapad tada insistirao na tome, da ne može da neće priznati recimo ničiju nezavisnost dok se ne postigne sveobuhvatan dogovor, ne bi lako izbio rat. Mnogo teže bi izbio, međutim kad su Nemačka i Austrija i Vatikan jednostavno priznali krajem 1991. godine Sloveniju i Hrvatsku, to je pokrenulo lavinu. Ja moram ti sad da kažem, tad to nije bila, nije Amerika prva povukla potez, nego Nemačka. Nemačka. Jednostrano priznanje Hrvatske i Slovenije. Jeste. A između ostalog, zato što Amerika je tada još uvijek su je vodile te stare elite, ajde kažemo WASPs, White Anglo-Saxon Protestant. Da. George Bush je dalje još bio predsjednik. Šef diplomatije bio James Baker. Da je bila ona stara garda. Oni nisu bili zainteresovani za novi rat. Ne, oni ne. Su dali Sovjetskom savezu crste garancije da NATO neće se one inch forward. Apsolutno. I čak i pre toga, Reagan nikad nije bio zainteresovan da pokori Rusiju. On je samo hteo da porazi komunizam. I to je mnogo velika razlika. I videla se razlika. Ja sam prepoznavao Ameriku, staru Ameriku u spoljnoj politici George Busha starijeg i Jamesa Bakera. On je ovdje dolazio i stvarno i pokušao u nekoj dobro veri da posreduje u pregovorima. Međutim, Nemci su povukli potez prvi i onda, znate, kako to reakcija u Vašingtonu je sledeća. Pa ne možemo mi da uzmemo Nemcima da vode glavnu reč u Evropi. Da. Znači, onda Amerika i pogotovo kad je došao Clinton.
onda naravno po njihovom inerciji navikama moraju oni da budu glavni, preuzeli su to, ali tad su došli i preuzeli polako pologi vlasti, oni koji su stvari imali druge namere, da pokure Rusiju, da je bace na kolene. Oni momci sa Harvarda što su otišli u Rusiju, oni su otišli tamo da opljačkaju, da je kolonijalno opljačkaju, a ne da je dignu na noge. I Jelcin im je trebao kao figura preko koje će oni to da urade. I tad je u Rusiji polako izgubljeno poverenje u Zapad. To je bilo poprilično veliko. Kao što i u Srbiji, a možda ljudi nisu svesni toga ili su zaboravili, da nisu bili rođeni, ali ja mislim da je Srbija svih bivših jugoslovenskih republika ili naroda možda bio i najviše proamerički orijentisani. Uopšte nije bilo tada, prvo, Sovjetski savez je postao 70 godina, mi smo, ako Srbi i Rusi su imali nekadašnje duboke veze pre bolševičke revolucije, ali 70 godina je prošlo. Znači, mi smo svi gledali Ameriku, Tesla je se proslavio u Americi, Pupin, svi koji su hteli nešto da urade su išli na zapad, ali došle su elite koje su na nas gledale samo kao nekog koga treba pokoriti i da je opet cilj Moskva. Upozoravani su predstavnici novog američkog establishmenta od strane najuglednijih ljudi ovog starog establishmenta. Ja se sećam, mogu da se nađu na internetu i sad, George Kennan, najpoznatiji američki pisac. Theory of containment. Tako je. On je bio charge the affair 49. godine u Moskvi, vratio se u Washington i on je napravio tu strategiju policy of containment. Tako je, obuzdavanje. Obuzdavanje, da. Obuzdavanje Sovjetskog saveza, to je komunizma, svjetskog komunizma. Znači on je bio, a što se kaže, hladnoratovski ratnik. Da. Međutim, on je smatrao kad se završio hladni rat, nije više imao potrebe za time. George Kennan je... On je napisao pismo, mislim. Kad je... Da, da, da. On je napisao, dao intervju i napisao je pismo New York Times. Da, da, da. 97. i 98. godine. On je upozorio da Senat da ne odobri i Clintonovu administraciju da ne odobri širenje NATO-a. Kažu to će neminovno da izazove reakciju u Rusiji, što se i desilo. Dve godine kasnije je došao Putin na vlast. To je bila ta reakcija. Rekli su, on je čak napisao, George Kennan, znači to je stara američka porodica, da je nivo demokratije u Rusiji tada bio veći nego nivo demokratije recimo u ovim zemljama Istočne Evrope, da bi oni hteli da prošire NATO. I da će neminovno da sledi nacionalistička reakcija u Moskvi, da oni neće da dozvole takvu vrstu poniženja. Međutim, ovi novi centri moći, neokonzi i neoliberali, udruženi u ne samo jednom imperijalnom impulsu i ambiciji, nego to je bilo i mržnje prema Rusiji. Znači, to neokonzi, ko ne zna, jezgro neokonza tog pokreta, to su u stvari bivši američki trockisti. Neotrockisti, uglavnom jevrejskog porekla sa teritorije carske Rusije, koji su preneli netrpeljivost ili mržnju prema, ne samo Rusiji, nego prema pravoslavlju. Oni su se tokom 60. i 70. godina profilisali kao veliki protivnici Sovjetskog saveza i tako su stekli legitimitet. Međutim, kad je pao Sovjetski savez, oni su vrlo vešto pretvorili Rusiju u neki novi Sovjetski savez u očima američke javnosti, iako ona to više nije bila. I u stvari, oni i dan danas gaje, evo, ako vidimo Viktorija Nuland šta je radila, direktno učestvovala u Majdanu 2014. Ona je bukvalno huškala na rat i huška na rat. Blinken. Blinken, njegova porodica, njegov praded je iz Kijevske, iz Kijeva. Tako je. I on je Evrejin iz Kijeva. Jeste. I on isto gajite antipatije prema Rusiji. Jeste. S tim što mora da se kaže, to su, oboje su, to oni su ti sekularni Evreji, možda, ja bih rekao, možda čak
sionisti ili vrlo blizu tome, zato što treba uvek reći, postoje Jevreji koji se jako protive i tom agresivnom sionizmu i tom antiruskoj politici. Neki od njih stradaju strane ekstremnih sionista čak i u Izraelu, znači zato što se protive, to je posebna tema Izrael. Da. Hoću da kažem, to što smo rekli da su oni Jevreji poreklom iz Carske Rusije, to moraš da identifikuješ, ajde da kažem, neku psihološku i duhovnu pozadinu toga, ali to samo po sebi ne mora da znači. Ima puno te jevrejske dijaspore u Izraelu koja je došla iz bivše Sovjetskog saveza i Rusije, koja nije antiruski nastrojena. Znači, ne mora da znači, ako si Jevrejin, da si to. Znači, ima i sasvim suprotnih dio njih koji su nastrojeni antiruski, koji sada vode vanjsku američku politiku. Tako je, i oni su čak, oni su veći neprijatelji od ovih konzervativnih ortodoksnih Jevreja koji su anticionisti nego bilo ko drugi. Oni se međusobno ne podnose više možda nego bilo ko drugi. Tako da je to posebna priča o tome da ovi koji su ortodoksni Jevreji koji smatraju da tek Mesija može da uspostavi Izrael, a ne čovek, oni su najveći anticionisti su Jevreji. Znači, to je paradoks. Ali da se vratim na ovo, ja sam to primetio, ja sam bio na funkciji u Republici Srpskoj kao savjetnik, politički savjetnik Biljane Plašić. Biljane Plašić, u prvom delu njenog mandata. Ja sam sklonjen tamo kad je u pripremi za tamo jednu malu obojnu revoluciju koja se desila tamo u julu 1997. godine, kad je nastao raskol između nje definitivno i Radovana Karadžića i mogla je Republika Srpska da nestane. A ja sam prethodno sklonjen, to je sad posebna tema, dugačka je priča, nije važno, ali hoću da kažem, dok sam bio na toj funkciji, ja sam učestvovao u mnogo pregovora sa... Victoria Nuland, mislim da je... Ne, nije, ali dolazio Medlin Albright. A, Medlin Albright. Medlin Albright. Dolazio i Holbrook, da. Ali ja sam uočio, recimo, kako se menja profil američkih diplomata. Znači, bilo je još uvek pripadnika te stare garde koji su dolazili, ti s njima pregovaraš, zna se da niste na istim stranama, ali je to ipak uljudno, ima neku kulturu dijaloga, hoće da te sasluša i da pravite pregovore. Međutim, počeli su se pojavljuju ovi neokonzi sa kojima nema razgovora. Oni dođu, vi morate da uradite to, to i to, ako to ne uradite, mi ćemo da vas bombardujemo, da naoružamo ove druge, tako dalje. Znači, jezik pretnje, ultimatuma, ne priznaje tvoje interese. I ja sam vidio kroz State Department i diplomate koje oni šalju, kako se menja u stvari Amerika i kako se menja njena spoljna politika. Znači, to je postalo vidljivo 90. godina. To što je tad začeto i nas je dovelo na ivicu globalnog sukoba i nuklearnog rata sada. Sad, da. Tu smo, gde smo, u Ukrajini. Apsolutno. E sad, to je jedna strana zapadna. Da. Ali sad imamo ono emergence novog svijeta sa istoka. BRICS, Kina, Rusija, i Lavrov kaže da se cela ta multipolarnost vojna bije u Ukrajini. Kakve će biti posljedice toga na ovim prostorima, na Balkanu i ne samo na Srbiji? Bio je Xi Jinping, potpisao ugovor sa Srbijom, naznačio Srbiju kao najboljeg partnera iz Evrope. Yes. Kakve će sve to imati posljedicu ne samo na Srbiji, ali u ovom balkanskom prostorima, gde ima Open Balkan, gde nije završena priča sa NATO-om i kad se razni interesi mimoišu ovde? To je jako dobro pitanje, to je ključno pitanje. Ja sam danas malo ranije učestvovao na jednom srpsko-ruskom skupu naučnom u Beogradu, u Institutu za evropske studije, i baš je moja tema je bila opšte skupa paralela između ukrajinske i jugoslovenske krize. Tema mog izlaganja je bila da li će NATO, širenje NATO se zaustaviti u Ukrajini.
I ja sam vidio posle ruske kolege su bile vrlo zaintrigirane onim o čemu sam pričao. Zašto? Zato što pomenuo sam koliko je važno ishod rata u Ukrajini i za sudbinu celog sveta, ali za sudbinu Evrope je podjednako važno još jedna stvar, da NATO ne završi ono što oni kažu nezavršeni posao na našem području, a njima je samo ostalo da uvuku Srbe u NATO. Da. Znači, ne samo Srbe u Srbiji, nego i u Republici Srpskoj, jer zato što dogod je na vlasti sada Dodik, njegova politička opcija, oni blokiraju ulazak BiH u NATO. E sad, ono što je očigledno, ono što američki ambasador ovde poručuje i našu javnost, Christopher Hill, i vi ga znate isto, on je ambasador tamo, da. Za vreme agresije, koliko se sećam. Absolutno, ja mislim da on nosilac agresije drugim sredstvima i sad on pokušao da utiče na javno mnjenje. Mi ga javno prozivamo u Skupštini i govorimo da je neprihvatljivo da se on uopšte pojavi u Skupštini. Kad ima konstitutivna sednica novog parlamenta i tako to. Da. Tako je, o čemu se radi? Znači, ako se srpski faktor odupre tome, to može bukvalno da spase ne samo ovaj region, bar ovaj region. Što se dešava? Amerikanci pokušavaju da naprave novi berlinski zid. Novu liniju podele ovog puta Evroazije. Prema, da naprave zid prema Rusiji i prema Kini. Da oni kontrolišu i da militarizuju Evropu pod čvrstom američkom kontrolom. I praktično da se cijela Evropa pretvori jednog američkog vazala i jednu američku koloniju. Mi smo već videli da su Amerikanci uspeli da nateraju čak jednu Nemačku da radi protiv sopstvenog ekonomskog interesa. Oni su im digli u vazduh Severni tok. Amerika, a Nemci to ne smiju da pomenu A ne samo da su im to uradili, nego plaćaju 4 puta skuplje gasa i šute zbog toga. I šute, tako je. I šta se dešava? Nemačka privreda je postala 0% rast. Bolesnik Evrope. Od nekad najmoćnije, daleko najmoćnije privrede Evrope. Znači, ako uspeju, Hill, da se vratim na Hill, on je više puta poručivao srpskoj javnosti, zaboravite na istok. Nemojte uopšte više da gledate na istok, vaše budućnosti na zapadu. Mi kažemo, ko tebe prvo pita? Što ti, kako ti uopšte, s kojim se pravo mešaš u našem unutrašnjem poslu? Drugo, a to nam govori šta je američka politika. Oni hoće da cela Evropa zaboravi na istok, da svi gledaju Ameriku, da Amerika njima izvozi njihov skuplji gas, naftu, i da oni crpe resurse iz Evrope. Da idu uz NATO, da kupuju američko oružje. Absolutno, tako je. E sad, oni to ne mogu da zaokruže kontrolu nad Evropom, dok god postoji jedna rupa u Čilimu, u NATO, koja se zove Srbija i Republika Srpska. Tako da, ja sam na plastično nasim objasnio našim prijateljima i braći iz Rusije da je jako važna i ova naša borba da se odupremo pokušajima da se mi usisamo u NATO. Ako Srbe ne uspiju da slome, oslobodit ćemo se svi. Svi ćemo se osloboditi. A ja mislim da ima mnogo Makedonaca koji isto smatraju da će se osloboditi ako više ne budu članice NATO. Sigurno, da većinski, mi znamo da većinsko javno mnjenje u Crnoj Gori je protiv NATO-a. Apsolutno. I samo malo, mi smo sad izašli iz izbora. Da. Vladajuća stranka, slogan je bio ne se otkažuvame od idnjinata, od evropskata idnjina. Dobili si rekordno najmanji broj glasova. Imali smo referendum 30. septembar 2018, koji je bio da li ste za EU i NATO pod imenom Severna. To smo odbili. Znači, politička volja makedonske nacije je jasno, kristalno, čisto jasno. Tako je. I mi to znamo. Mi to znamo i to nam isto daje inspiraciju da se odupremo tim pritiscima. Znači, naravno, bit će lakše što bude više napredovala ruska vojska prema zapadu. A kad je izbio na Dunav,
To će da mnogo utiče na geopolitiku celog našeg prostora, ali bitno da imaju neko uporište slobodno ovde. I na ovom skupu na kome sam bio danas, tu su bili baš referentni ruski naučnici, ali iz visokih državnih isto univerziteta, koji su govorili o tome koliko za Ruse znači to što Srbija je jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije. I ja sam onda na to dodao, ali isto tako važno da se mi odupiramo jedini još ulazku u NATO, i tu onda, znači, neće moći da militarizuju celu Evropu, ili bar naš deo Evrope, ako se mi to ne odupremo. Što znači da nećemo biti uvučeni u novi hladni rat. Znači, bukvalno od Srbije i srpskog faktora u Republici, u Bosni i Hercegovini zavisi da li ćemo mi biti deo američko-topovsko meso u nekim večnim ratovima u Euroaziji. Znači, ovo je jako važan trenutak istorijski. I meni je drago da smo bar ušli u neku instituciju. Pa da može imati ovaj glas. Da bar može da se čuje naš glas, da. To je jako dobro. Ovako, to je jako dobro. Da pretpostavimo da Rusi dođu na uzmu Odesku pokrajinu, dođu na Dunav. Kakve bi posledice bili prema ovom regionu u tom svijetu? Evo, navešću ovaj primjer iz moje porodične istorije. Moj pradeda po majci je bio na početku Prvog svjetskog rata carinski kapetan carine, i on je raspoređen u Dunavsku luku Reni, to je blizu Danese. Sa rumunske strane, mislim da je Reni. Ili sa ukrajinske strane. Ukrajinske, da. On je Ukrajini sad, da. Da. Tamo mi je rođena baba, inače. Ona je krštena u Odesi i dobila ime Tatjana, iako, znači... U svakom slučaju, zašto je tamo bio raspoređen? Pa da bi Izraeli prihvata ruske vojne pomoći Srbiji. Znači, malo se to ove priča, a nedovoljno, koliko je bila važna ruska vojna pomoć na početku rata Srbiji, recimo da bi se oduprela prvoj austrijskoj ofanzivi, austro-ugarskoj ofanzivi 1914. godine. Mi smo imali prva velika saveznička pobjeda, bila u Srbiji, tako. Znači, imali smo bitku na Ceru, Kolubari. A to bez ruske vojne pomoći, o tome se malo priča, to je bilo vrlo važan komponent tih pobjeda. Znači, Dunav je žila kucavica, sredina Dunava je međunarodni vodeni tok. Znači, Rusi već mogu da ti šalju pomoć i možeš da trguješ sa Rusima. Evo, mi sad recimo imamo problem što mi ne možemo, mi možemo da naručimo recimo novu vojnu opremu, nove sisteme iz Rusije, ali nemaju način da nam dopreme. Zato je bilo važno ocepiti Crnu Goru od Srbije. Ali ako Rusi izbiju na Dunav, ruski brod koji ide sredinom Dunava, ako ga napadnete, vi ste, to je traga prema Rusiji. Znači, strateški gledano je važno. Drugo, onda Rusija izbija direktno, se graniči recimo sa Rumunijom. Direktno se graniči sa Pridnjestrovljem, to je sa Moldavijom. A Pridnjestrovlje, to je bilo nekada najveće skladište municije u Sovjetskom savezu u ovom delu Evrope. 20.000 tona i dalje tamo ima. Još iz dobog hladnog rata. Znači, iz bezbednostnog razloga to je važno, ali kad Rusija jednim korakom bude na Balkanu, to će mnogo utiče na međusobne odnose ovde. Ko će hteti da ratuje protiv Rusije? Će li Rumuni hteti da ratuje protiv Rusije? Neverovatno. Će li Bugari? Pola Bugara će da pređe na rusku stranu. Tako da je to jako važno, ali zato je opet važno da imaju ko da ih dočeka, to jest s kim da komuniciraju, da imaju neku ovu slobodnu teritoriju, i to je recimo razlog zašto Xi Jinping može da dođe u Beograd. E, to je sad, kako vidite tu saradnju buduću između Srbije i Kine, kad, na primer, isto tako su kao Srbija enklava? Da. I vojna pomoć, na primer, nije baš tako ovako donosi. Nije. A mislim da srpski protivvazdušni odbranbeni sistemi srednjeg dometa su iz kineske, uzeti iz Kine. Jesu FK3. Da. Oni su na osnovu S-300. Da. Ali nije kompletirana cela poružnja. I
Izgleda da, je, da zapadne, da NATO zemlje prave problem sada oko isporuke, oko preleta. A kakav će ovaj dogovor što su postigli Srbija i Kina, kakav će impetus da ima u ovom regionu ovde? Ogroman. A jedna od stvari na koju sam danas govorio o konferenciji, koja je za Rusa uglavnom nova, a ja često pominjem taj dokument, nedovoljno sam o njemu pričao. Posle NATO agresije na Srbiju i Jugoslaviju 99. U Bratislavi je krajem aprila 2000. bila jedna bezbednostna konferencija zatvorena, koju organizovao američki State Department, američki Enterprise Institute, i tu su Amerikanci, vrlo, vrlo visoki zvaničnici, i vojni, i diplomatski, i američki, su govorili o tome šta su im planovi. I nemački kancelar Gerhard Schröder je imao izaslanika, Willy Rimmer, koji on je, tad, on je bio ovaj, nekad on je bio potpredsednik parlamentne skupštine OEBS-a, znači visoka figura u nemačkoj politici. On je dao, jedan, on je dao izveštaj s tog sastanka Schröderu i to je posle prevedeno izašlo je u javnost i na srpskom jeziku. Tu se jasno govori da je bio recimo između ostalog da je bombardovanje Jugoslavije da bi se ispravio greška Eisenhowera iz 45. godine, kada nije uspeo da stacionira američku vojsku u ovom delu Evrope, to je kod nas. Da. I radi zadržavanja stalnog vojnog američkog prisustva tu, to je na Kosovu i Metohiji na prvo mesto, a onda i okolo, Srbija mora trajno da bude isključena iz evropskog razvoja. To su rekli. Znači, Srbija je trebalo da bude rasparčana, neutralisana, da se svede na najmanje moguće granice i da bude večno siromašna, neuspeo održava, kako kažu, failed state. Da. To bi se odrazilo na ceo region. Da. Šta to sprečava? Pojava Kine, diplomatska podrška i vojna do nedavno Rusije, ali sada ekonomsko prisustvo Kine. Uz kinesku pomoć i podršku i prisustvo ne mogu da nas više ekonomski izoluju. Ali to ima ogromne pozitivne posledice na region. Da. Više milijardi investicija iz Kine može da uđe. Brza pruga koja treba da ide kroz Makedoniju. Apsolutno. I taj projekat je zaustavljen kad je vama su napravili obojnu revoluciju, ovaj, neku mini obojnu revoluciju, da bi vam nametnuli ovo ime Severna Makedonija, znači da bi vas uvukli u NATO. Da. A tad je prekinut, ja sam išao u Kinu, tad, ja sam bio u Kini 15 puta, znam šta su njihova razmišljanja, oni su rekli tada da otprilike da su uzalud ovaj, bacili pare ovaj, u angažman u Makedoniji, znaju da je to izgubljeno, bar za sad. E sad kako će biti razmišljanje, ja mislim da će biti pozitivnije. Brza pruga koja povezuje Budimpeštu sa Pireom kroz Makedoniju, pa to može samo da koristi Makedoniju. Absolutno. I celom regionu, to je krak ogrom globalnog kineskog projekta Pojas i put. To je infrastruktura, to su vozovi koji idu 200 na sat. Znači to poboljšava sve, i trgovinu, stvara radna mesta. Znači jednostavno to je samo pozitivan efekat. Kinezi na taj način isto probijaju taj pokušaj američki da se veštački napravi nova barijera u Euroaziji. Oni to zaobilaze na svoj način, ne ratom, nego ekonomijom i diplomatijom, mekom moći, oni tako rade i za sad im to uspeva i zato je ova poseta Xi Jinpinga od ogromne važnosti i simbolika je važna, ali i iz perspektive ekonomije. Znači, sporazum o slobodnoj trgovini. Da. Pa što ne može sutra Makedonija preko Srbije da izvozi svoje poljoprivredne proizvode na kinesko tržište koje je najbogatije i najveće na svetu. Absolutno. Znači, jednostavno, ne samo poljoprivredu, nego mnogo toga drugog. I to će da se postepeno otvara, da budu spuštene carine na nula, na mnogo, mnogo proizvoda koji budu išli za Kinu. Znači, i u kineskom je interesu da ojačaju i srpsku industriju, zato što Kinezi imaju manir da hoće da vam pomognu ako ste prijateljski nastrojeni, zato što oni shvataju da je loš taj zapadni kolonijalni model. Kako oni kažu, igra nulta suma, zero sum.
Kinezi uvek kažu win-win, hajde da i mi i vi profitirate. To je mnogo bolji pristup. Apsolutno. I oni vas ne uslovljavaju. Znači, Kina priznaje naš teritorijalni integritet, neće da prizna lažnu državu Kosovo. U Bosni i Hercegovini ne priznaje Šmita, Kristijana Šmita kao visokog predstavnika, zato što nije prošao, nije ga odobrio Savet bezbednosti. Tako je. Znači, oni vas ne uslovljavaju. Ne teraju vas da održavate gej parade, da menjate svoj jezik, svoj obrazovni sistem. Hoće se vama da sarađuje na međusobnu suverenistički jedan prema drugi. Da, međusobna korist da bude, jednak tretman, to je neuporedivo bolje nego što vam nudi bilo koja zapadna sila. Tako da je ovo od velike važnosti ova poseta. Naravno, mi možemo da očekujemo kao reakciju na to povećanje zapadnih pritisaka, ali mi smo se sa time pomirili. Bolje mnogo što imamo sada alternativu, što nam se nudi novi prozor i mogućnost za ekonomsku saradnju, kulturnu saradnju, obrazovnu saradnju. Znači, mi ćemo sad moći da šaljemo studente u Kinu, da imamo tehnološku razmenu, saradnju na razvoju, recimo, veštačke inteligencije. Kina je sada na samom u avangardi, na svetskom nivou što se tome tiče. Znači, to su samo koristi. Sad, naravno, vi morate da uradite svoj deo. Morate da iskoristite šansu kojom se nudi, ali bar se dobija šansa sa zapada, samo uslovljavanja, samo gledaju kako da vas iskoriste, eksploatišu, jednostavno to su dva mentaliteta, a preko Kine, sad lakše nego preko Rusije, zbog rata u kojem je upletena, vi imate sponu sa celim ovim multipolarnim svetom koji ste pomenuli, BRICS-om, to su najveće tržišta na svetu i tržišta sa najbrzo rastećim. Tako je, tako je. I to može da bude u interesu samo svih nas. I za kraj, imamo Open Balkan, gde je Makedonija ispao kao i Srbija. Kako gledate tu saradnju za naša dva naroda, za naše dve države, vis-a-vis ove multipolarnosti i ekonomske dobre što dolazi Srbija, na primjer? Ovako, najbolji Open Balkan koji smo imali kad smo imali zajedničku državu. I vidite, sad Zapad je rasturao tu državu i oni vam sada bace nešto se zove novi Open Balkan i sad vi treba da budete srećni i njima zahvalni. Ali to je nešto što treba ipak da bude pod njihovom nekom kontrolom, političkom, diplomatskom. Jeste cilj da bude otvoreni Balkan, ali da to bude na osnovu naših međusobnih dobrih odnosa. A ne da mi tu arbitrira Brisel, Vašington, Berlin, Pariz, London i da nam oni postavljaju pravila i da u nekom trenutku, ako saradnja krene suviše dobrom pravcu, da aktiviraju nekog, šta ja znam, Kurtija, nekog sličnog, da vam napravi, a oni to umeju da rade i oni to uvek rade, zato što oni se plaše da mi sarađujemo preterano. Oni bi hteli da mi sarađujemo dozirano pod njihovim uslovima. Ali oni stvarno sprečavaju da mi sarađujemo na način na koji bismo mi to radili prirodno, bez njih. Zato ja jesam za koncept otvorenog Balkana. U smislu da treba da bude otvorena saradnja među nama u regionu. Apsolutno. Najbliže onome što je nekad bilo unutar stare Jugoslavije, ali naravno na međusobno prihvatljivoj i ravnopravnoj osnovi. Znači, koncept je apsolutno odličan. Samo ne volim da time upravljaju zapadnjaci, zato što se uvijek se do sada pokazalo da to uvijek nekako se na kraju ide u njihovu korist, a na našu štetu. Aleksandar, drago mi je što ste bili naš gost. Hvala puno što ste ostavili vreme ovdje u Beogradu. A vi blagodaram na vas što me slušate u ovoj interesan razgovor. Sledno to je uvanje. Pozdrav!